Da li se sviđala večera sa ovom? Jeste! Znači, ovo nije bilo prebaravanje da kažem ja da ili ne, da li je stvarno ili ne. Jeste! Bravo, evo, imali smo jedan divan intervju od devojke iz Hrvatske. Daj, kup! Kupi vas! Kupi vas! Evo, vidimo koje to su devojke, to su te sve devojke. Bravo! Ekstra, ekstra! Vidimo se kasnije.